Y pues así andamos nuestro nuevo eclipse de labor en Danas. Mi tu de Erika. Si lo marchas. Fa prvi put. No, nije prvi put. A, sa drugom rukom. A, de... E da. Devojka mi je retardirana i zlomila ruku. Tako da danas ja, Davorin, mi je Xamet i radimo Never Have I Ever Challenge. Obično smo to još pro mjesec dana, radili smo na sliku, postavljali ste pitanja i sve ostalo, tako da brzo krenemo da vas ne zadržavam previše. Krećemo sa prvim pitanjima, to je Miloš OS, da li ste ikada ukrali nešto? Šta si krala? Okej, okay, watch ya. Ono kao klinici, svi kao mali, ono... Ali to ja sam uvijek bio protiv toga, ja nikad nisam to htio, nego uvijek bilo pičko, uzmi žvaku, uzmi drugu žvaku. I to onako, Uzmi ja sam... meni jednu. Da, generalno ja sam jako protiv toga, tako da deco nemojte da kradete, pa Sem čak ni kada su žvaku. vini po stikeri u pitanju. What? Mislim. Što se krala I stikere? pa da, i dalje ih imam kod kuće. Mnogo su slatke bili, nisam mogla da im odolim i tako. I po nešto čminke. I jednu majicu. Sve realno? Kako je jebeno lopovčina, s kim sam ja u vezi? Znači, nemojte to da radite, nije lepo. Možda mi duše za pupak. I kad sam ja mislio da poznajem svoju devojku. E, ovo je odličan način, želite da upoznate vašu devojku. Igrajte Never Have I Ever Challenge. Pustite Imre da postave pitanje da li ste ikad ukrali nešto. Ajde, ajde, razumem majicu, ali šminku si krala. Pa, brate, bilo je skupo i meni je trebalo i... Ćao. Tehnički Ne, ne nisam mogu, ne, ja. Ne, ćuć, stani, ćuć. tehnički nisam ja. Zato što drugarice uzeli gurnula mi u džep i rekla, ajmo napolje. Razočarao sam se. Bukvalno počeo je klip, počeo je challenge i ja sam pao u depo, ono. A ne, već, kaže, Mati 13. Da li si nekad bio sa dva dječka, ili, ne, djevojke ili dječko u isto vrijeme? Nisam. To je... Ovaj, mi za toga nisam. Bio sam jedno iza drugo, bukvalno dan razlike, ali nikad nisam bio u isto vreme. I ono sledeće pitanje kaže, Aleksa Mičić, da li ste ikada bili kod direktora u školi zbog nekog problema? Pa, Jesam. na, ja se ne sećam. Ali, potukao sam se sa drugom, tj. Potukao sam sa mnom. A, ove, pa ja ne znam, ja sam bila kod onog pedagoga, psihologa i tako to, Ja sam bio kod ali... direktora zato što su, to mi je manje više najbolji drug i dan danas se baš družimo. Ovaj, i on je trenirao kickboks u tom momentu, ja sam ga nešto podjebavao, prosto sam mu nešto po kosi, ne znam šta je bilo i šutno me nogom u glavu, da sam ovako retardiran. Nije ništa jako, podigao sam ja ruku i sve to, ali je nastao problemčić, pa treba ga izbaciti iz škole, ali eto, sve se dobro završao. Pozdrav za ređu. Bio sam još jednom kod direktora. Kad sam se prozivao sa profesorkom istorije. To je jako zanimljiva priča, moram da vam ispričam. Sedam Beogradske gimnazije, jel te poznata po profesorki i ona i ja se baš nismo voleli, ali ja sam uvijek bio kulturan i na mjestu i sve, samo sam je posmatrao, često baš sam je gledao. I... Sad devi je gledao to, sve se ne Žena, mi smo uvijek imali tu šalu, nadam se da ne gledate, prosim, ja zaista nemam ništa protiv vas, ali šminkala se kao da je neko srašao po faci. Znači, imala je cijelu ovako belu maskaru uvek, 1,50 m, i bukvalno je cijela škola nije gotivila, mislim, nije da je nije gotivila, ali ono, baš je bila stroga. Možda se to nije šminkala. Nije. Sve u svemu, story time, nešto smo bili, nešto smo pričali na času i ne, bla, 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 ja sam rekao šta ako ja postanem predsjednik države. I na to je profesorka rekla da ako ja postanem predsjednik države Srbije, da će ona da se ubije. Znaš, moj komentar sledeći bio, eto razlog više. Damn, it feels good to be a gangster. A real gangster ass nigga plays his cards right. A real gangster ass nigga. Zbog toga, mislim, svašta nešto bilo, ali eto, na kraju se i to završilo, okej.
Tako da idemo dalje. Ajem, Nikola Mijović pita da li si ikada bježao iz škole zbog igranja igrica, tačnije League of Legends. Stvarno? Prvo, jedina igronica koju smo imali u blizu škole je bila mnogo skupa, tako da ipak sam birala da jedem u pekari, a ne da dajem pare za ljede. Ja sam to radio, ja sam, ja mislim, u osnovu jednom, dva puta radio to celo odeljenje, ja smo svi zajedno išli. A u srednjoj sam to odradio više puta. Tako da, ali nisam, to sam baš redko bežao iz škole, da bi igrao igrice, više sam... Udarim jednom... Bukavno smarići se vidi. Da, ajde, idemo na sljedeće pitanje, kada ser... Svi, jel volite da slušate Storytime? Ako volite, pišite to u chatu da pokažem ovoj glupači da volite da slušate. Ti si bre glupača. Storytime. Okej, okay, hi, I'm Simetić. Da li si ikada opsovao nastavnika ili slično? Nisam, nikad nisam opsovao, ali... To ono što sam rekao, uvijek sam bio fin i pristojan i svi profesori su me volili, sam te profesorki. Ali imam još jedan story time. O, sa istim tim Lukom. Prestani da se grupiraš i slušaj kada pričam i tebe ovo zanima. Zanima. Zanima te, veruj. Ja sam profesorka izbacila sa časa. Ajde, sljedeće pitanje. Ko me tera da imam devojku? Njedvjedić dobro srce official. Nisi ikada ispalio curu, dečko, druga zbog neke nebitne stvari na primjer igrice? Zašto? Zašto? Zato što ne volim svoje drugare. Više god imam da blame samo u kući nego da se vidim sa drugarima. Kakav hiter, evo to je, vidite koja je negativna energija u pitanju. Nemam ja negativnu energiju, ja se samo vidim sa drugarima da ih ispoštujem jednom u mjesec dana. Kakav hiter? Ja sam online na raspolaganju svima, to nije okej, okay, ali me mrzi da se viđem, to je drugo. Sem sad hoću sa svima da se viđem, pošto sam polomila ruku i nemam šta da radim kod kuće. Kakav ratar. Jesam, ali nije samo zbog igranja igrice, naravno dešavalo se zbog toga, ali ono, svi imamo one dane, želimo sedim u kući u četiri zida, brejmo, gamo se, ne radimo ništa. Tako da ono, jesam. Ajmo brzo, ovaj klip će trajati 7 godina. Alex Dupak, da li si se ikada drogirao? A nisam. Nein. Uvijek sam tada budem drugačiji u društvu, da budem taj koji kaže da ću se razlikujem, da neću probati travu, da neću ući speed i ostalo, tako da... Možeš da kažeš da si bio u društvu narkomana? Pa dobrom delom jesam. Dalje, sljedeće pitanje. Ali, realno, mislim, oni koji duvaju nisu narkomani, dobro, ajde, nećemo tamo. Aljoša 02 pita, da li si Ihra da uhvatio za dupe i je li ona tebe? Nisu. Mi to ne radimo. Šta? Da. Hvatio ni za dupe, nikad mi nisu uhvatio. Mene je mama učila da ja to ne radim. Da, ja isto. Samo je pipkom ovako. Nije! Izvini. To boli. Idemo na sljedeće pitanje. Ne prljaš svojim prljenim šalkama. Da li ste imali seks u liftu? Mada? On do list, a? To do. Stefan 032. Da li ste se kanapili i da niste znali gdje se nalazite? Aj kupimo, pijemo nešto. Ćemo neki drunk stream? Ne. Nisam, ti? What? Pa, kada pričala sam ti već. A. To je bilo prvi put sam onako uzela baš da
pijem, pošto do tada nikada zanima. nisam pila. Tišina, ti šta si sve napričao, bolje da skratim skroz ove klipe. Ove, i u suštini na što sam se prepametno onako neiskusno da pomešam dva pića, dva jaka pića, dve jake rakije. Ove, i od tada više nikada nisam htela da omirišem rakiju. Fun story. Funny YouTube pita, da li si ikada oprao zube tuđim četkicom? Te bijem sad. Aj, okređi tu, jesam. Ja jesam zapravo, pa jesam. Pere zube mojom četkicom, mentorčina, svaki kupila drugi dan. Kupila sam nogu. I znam se, kupila je četkicu i donela mi u kući. Pa, brate, kupaš... Pa, dobro, realno, realno, bolje, iskreno, svaka čast, evo ruk. Da. Toliko o tome. A, sledeće pitanje. Kokot.d. Da li si ikada plakao? Plakala zbog role ili izgubljene partije? Tik tok. Pa nisam, ali bio sam blizu. I teo sam da plakam, ali nisam mogu. Teo sam da vrišim na sami glas i da nabadam zid. Ti? Pa, verovatno da jesam. Plačam zbog svake serije, tako da verovatno da jesam i zbog toga. Kako smo ljubili, tako lažo to mi u pola sekunde. Da se osjećaš da sa Jinx, recimo, ili sa Adekeri, ili... Ne, idiote, nego jebote, hoću li ikada dobiti taj LP, razumeš? Aha, taj, aha. To je ono što boli, onaj minus kad vidiš to. Uff, taj minus. Ninjo je zla. Pita, da li si ikada slago nekoga da bi ispao fac? Jas. Kao klinac sam imao neku... Ne znam zašto, bio sam retardiran. I onda sam bukvalno znao da izmislim celu priču, ne da bi izbao faca, nego samo da bi se pronašao u toj priči šta pričaju. Ti si klasičan onaj klinac koji ja nisam, to je klasičan tip klinaca koji ja nisam mogao da podnesem celo svoje detinjstvo. Ali slušaj, nisu mogli da izvale da je to laž. Nisam pričao sad, jel ja sam otišao s 08, 17 riba, ovo ono. Nego bila najgluplja laž, a ne znam. Igrao sam futbol i odradio sam fintu tu. Da bi se ubacio u taj razgovor, ili šutnuo sam tako dobro loptu i ja. Baš neke baš debilne, ono. Čak sam nekad, a to sa 10-11 godina, sećam se baš, ne znam zašto sam to imao. Moguće je zašto sam mnogo menjao odjeljenje škole i ostalo. Čak i manje od toga, što sa 8 godina sam ja mislim to radio. Sam ja došao iz Kraljeva ovde, pa sam bio 2 godine u Alasu i onda sam odišao u novu školu i... Jaj, nasilje na ženama. Treba tući žene preventivno, ne budu stoke koje. Reke i nemojte nikad bije ta žena. Daj se veći pitanje. E, tačka, Stasi. Da li si ikada poželao da uđeš u reality? Ajde da vidim šta će da pokažeš. Da vidim, evo, spremio sam se da te bijem. Ja nisam. Ajde! Ja ne znam zašto sam ja sam imao ovaj smajki. Ovo zaista želim da pijem, evo pretvorio sam se uvo. Evo posmatram te, gledam te. Evo objasnim, molim te zašto. Recite mi šta piće. Evo, molim te. Šanć, ove, pa ništa, pa pazi, ja pošto volujem. Da, je voluješ? Da, volujem da trolujem. Ove, ljudove tamo. Pošto su ono sve IQ-less ljudi, onako baš bi mi bilo interesantno da se pljujem sa njima. Mislim, ne bi se pljuvala, samo bih trolovala. Strašno. Onako da ih iziritiram, a ja da se smijem, razumiješ? Ne bih znao šta da kažem na to. Ali idemo sljedeće pitanje, kaže Aleksa, novine crta, Rendić, da li ste ikada bili u trojici? Nažalost. Mislim, bila sam pozvana u više njih, ali nisam učestvovala, ipak odbila sam. Kad ćemo budemo pozvani zajedno neku trojku? Kad budemo raskinuli. Jebi. Sljedeće pitanje. Filip Donja crta Prokić. Da li si ikada želao da postaneš pevač? Ja toliko volim da pevam, što znam ljudi sa streama, i ne do Bog da ikom me zapevam, jer kad pustim glas... Baš ne znam, pevam, a toliko bi volao da
Da znam, čak i ne moram da budem pevač, još samo da znam da pevam. Ja kad bi me neko naučio kontrolišem glas, mogla bih lepo da pevam, ali sam ipak zainteresovanija za glumu. Sudaraš, koji ti je? To je iz ljubavi, ko se bije, daj se volim. Ton 4i tačka Siki pita, jel ste gledali Parnići? Ovo mi ne vjerojatno narati. Šalim se, ja sam gledali smo i zajedno jednu priliku. O tome više. Lepo ću reći drugi put. Ko ne gleda Parnići? Šalim se, deco, ako ste žensko polo jako mladi, nemojte da gledate Parnići, sad čekajte da napunite 18 godina. A to važi za mužjake, a ne samo za ženke. Nije sramota. Nije me sramota, ja nisam gledao Parnići sa 9, 8 godina. Sram te Možda i bilo. ranije. Sram te bilo. Da li ste ikada prdnuli u društvu? Čekao sam oni 12 sati, 9000. Evo ovako, da li sam ikada prdnuo u društvu? Jesam. Ali to tek skoro. Znate da godinama, ja mislim, nisam prdnuo u javnosti. Imao sam neki trip da ne mogu da prdim, da ću se usrati. Znači, i meni se sere sad do te tvoje priče. Ne mogu, iskreno ne mogu više da podnesem. Ma ne, odmah na sledeće pitanje kaže Marko Veljković 1, da li ste bili uhvaćeni na delu? Pa ono je bilo negde blizu. Samo ono kao da nije. Ja i ti zajedno, ti i ja si to znam. Ja sam imala baš više navrata, tako da. Ja sam imao jednu na pola. Mislim, uhvatili su, znali su šta radimo, drugari u pu sobu, A ali smo nas bili baš nisu obučeni. videli. Pa poluobučeni. Pa bili smo. A dobro, ti nisi. Okej, nećemo o tome, idemo na sledeće pitanje. Ja hoću da kažeš kako tebi ćale. Ćuti! Ne. Nije moj Ne ćale, tvoj. njegov ćale. Kopanje iz Here pita da li ste nekada bili na kompu 24 sata? Gia. Ja sam bio na kompu 24 sata isključivo kada sam radio onaj stream. Van toga uvijek pravim pauz. Mada umem da budem mnogo za kompu. Jebi ga, pro gamer, šta ćuš? Ma, ljubi ti te ručice. JK. I posljednje pitanje za danas, kaže Stankeva 14, moderator moj najjači. Jeste li ikada pravili dečka devojku? Molim. Sad ću te bijem, kunem ti sam ti cijel kriv se suzdržavam. Da čujem! Pa dobro, nije baš, mislim, tehnički jeste, ali faktički nije. Mislim, Čekaj, ne čuj, znam, makar za sad čekaj, tehnički i stani, faktički. ti objasni. U praksi, tehnici. Pazi, mislim, ako veze računaš, one veze od ponedelju dana, ono što kao u osnovnoj školi i tako to, i onda uzmeš i poljubiš se sa drugim i onda raskineš sa ovim zato što jednostavno Ovaj shvatiš se da drugi bolje ljubi. Pa zapravo ne znaš ni ti da se ljubiš, ali nema veze. U svakom slučaju jednostavno ne, to ništa od toga nisu ni bile veze, realno. Ali dobro, ne mogu kažem, opet spada u prevare. Pa dobro. Ali to je bilo davno i ja sam sebi postavila taj ultimatum ili kako god neki uslov ili šta god da jednostavno ako ću da pomišljam na prevaru sa nekom osobom, ako mislim da ću biti u stanju da pomislim na prevaru sa tom nekom osobom, da ne ulazim u vezu uopšte sa njom, tako da to je to. Ja nisam nikad prevario devojku, ali to nije prevara. U 3 nedelje, ja mislim, to je 2 nedelje perioda, bio sam sa jednom ribom i onda sam ja raskinuo sa njom i sa njenom najbolje drugarica je došla da priča sa mnom drugi ili treći put o njenoj najbolje drugarici, jer se na kraju smuli. I bukvalno dan kada sam ostavio njenu drugaricu, sam se smuo sa njenom najboljom drugaricom. Dobri drugari, a? Aleksa, moram ti pitati nešto. Da. Ali, reci mi iskreno, mislim, zašto si je povredio? Ajde, objasni mi, molim te. Mislim, samo iskreno ovako, ja neću je reći ako ti ne želiš da kao, ali eto, mene zanima da mi kažeš. Ipak mi je ona mnogo draga prijateljica. Pa znaš kako, bila je mnogo nepismena.
Nisam mogao ponesti njene poruke i... Dobila sam danas peti sastav iz srpske. Tako da, da, to je bila funny story. Mislim, nije baš bilo ovako, ali... Užas. Užas. Da, nemojte to da radite. Ako ste najbolji drugari i drugarice... Nemojte da imate najbolji drugarice. Ne, nego nemojte da sadite da opozit pol stane između vas. Uvek cenite drugari. Devojke dođu i odu. I muškarci. Tako je. Nema sumnje. Nema Ajde, sumnje. Odlazi. Odlazi. Ne mogu da stane, mnogo sam debel. Šalim se ništa, ljudi. Hvala puno što ste gledali ovaj klip. Nadam se da vam se svidio. Ovo je naša drugarka, rekao sam da ćemo probati neke druge stvari van gaminga da snijemo, tako da ja i moja ovdje druga devojka koji smo se šalili ovdje zabavali sa vama. Smo radili ovaj Never Have I Ever Challenge, koji uopšte nije zvučao kao Never Have I Ever, nego da li jesmo ili nismo. Pa, to je to znamo. Mislim, jest, preveli smo nismo na rep... srpski. Da, ali nismo lepo dobili pitanja. Nije bitno, ljudi. Znači, vi ste saznali sada naše tamne, tajne, skrivene... I da je prevalira dečka s... To nije dečko, brate, ako si najdruže danas sa tom osobom. I brate, ja sam siguran. 6 mjeseci. Ovo mi je najdruža veza ljudi u životu. Skoro. Najdruže dana ti treba. Ja se upucam 100%. Ništa ljudi, hvala puno što ste gledali ovaj klip. Nadam se da ste uživali njemu, da vam se svidio. Zapratite nas na Instagramu, eto. Pentame i Xemity. E tako? Češ ti da tičeš? Nisam ti gledamo se u sljedećem klipu do tada. Fake Gucci on her hip, the product of a warrior. The kids ran riots while the black kid rapped. And the story of a city and the hatred for the piggies fuels fire, and the bones was always prone to see the